Pa nije u redu, Joco. Evo snimi. Ding dang dong, ding dang dong. Sada je datum 24. Jeste. Badnje veče. Jeste, mamino badnje veče. I evo sada se kiti jelka. I mora da se bude kući. Mama nas je jedva pokupila iz grada. Tata jedva izvukao jelku. Da, kao što vidite priloženo, ovo je samo pola jelke. Ali kornja, polovina fali i fali posto. Tata je izvukao pola jelke. Ali se tata poražao. Da, ali se tata poražao. Tata je glumio akušera dok je vadio jelku iz terase. Dok je skinuo sa terase, Mihajlo i Jovan su raspakovali ukrase za jelku koji su bili u obliku poklona, odnosno čokoladice. I onda su deca, misleći da su to čokoladice, raspakovali, tako da smo ostali bez dva ukrasa. Ali su se iznenadili da nema čokoladice. Da. Ovo su našli, pa čak je Jovan jednom i zagrizo. Da. Stiropor. A Mihajlo je bio jako razočaran. Ne. Julija, Jo. Jovane! Joca je upravo